Ovo su teme na naslovnicama dnevnih novina u Srbiji. Dnevni list Politik. Vučević na samitu Berlinski proces i prijemu kod Šolca. Srbija želi više evropskih investicija. To je poruka srpskog premijera iz Berlina. Kada je reč o dnevnom listu danas, kako će izgledati najavljeni protesti ekoloških aktivista i opozicije koji se protive rudarenju litijuma blokada Srbije zbog Rio Tinta svake subote. Srpski telegraf. Na Srpskom telegrafu Jadar otvara radna mesta. Ogromna korist, potpuno drugačiji ugao gledanja na istu priču, odnosno na rudarenje jadarita u dolini Jadra. Kada je reč o naslovnici dnevnog lista Blic, dete je već bilo u vodi, svako bi učinio isto. Skromnog heroja iz kamiona hvali ceo Balkan. Jedna fina i dobra ljudska priča na naslovnici dnevnog lista Blic. Dnevni list Alo proslavlja 17 godina postojanja i ovo je njihova naslovna strana. Tu su intervjui sa Tihomirom Stanićem, premijerom Milošem Vučevićem, rediteljem Radošem Bajićem. Dragana Kosjerina dala je takođe intervju za dnevni list Alo, a sada je vreme da mi malo pročešljamo teme iz dnevne štampe. Naš gost danas je Duško Vukajlović, urednik portala K1 televizije. Duško, dobrodošli. Dobro jutro i vama, dobro jutro svim gledalcima Euronewsa. Hvala vam što ste se probudili ovako rano da dođete da zajedno komentarišemo naslove iz novina. I birali smo različite teme, uglavnom je tu neka međunarodna politika, politika pre svega spoljna Srbije. Međutim, ima i ovih potpuno lokalnih tema za Srbiju. Ja bih krenula... Sve to nekako uvezano jedno s drugim. Tako, ja bih krenula pre svega od politike i te poruke premijera Vučevića iz Berlina sa samita Berlinski proces. Kaže, želimo veće prisustvo evropskih investicija. To je rekao na prijemu kod nemačkog kancelara Olafa Šolca. Pa, jasna poruka i naravno nije to ništa, da kažem, novo, jer Srbija, makoliko postojala. Imate taj mali paradoks kod nas. Uvek nam je nekako, kad radite istraživanja javnog mnjenja, većini građana je nekako bliži istok i uvek ističu i čak i u nekim istraživanjima su ljudi mislili da više novca stiže recimo u Srbiju iz Rusije ili iz nekih drugih zemalja BRICS-a, a s druge strane ono što je realnost da već investitori i danas u Srbiji kompanije koje dolaze iz Evropske unije, uglavnom iz Nemačke, nešto manje Francuske, Italije ili nekih drugih zemalja, pa imamo i mađarske investicije i grčke, ali pre svega nemačke investicije su ono što, da kažem, drži gro privrede u Srbiji. Ako ne računamo ove neke velike kapitalne stvari, poput recimo rudnika koje, evo, imamo sporazum sa Kinom ili iz Rusije nešto malo, osim NIS-a, ja posle si ne sećam neke veća i ta investicija, mnogi zameraju da je u stvari bila veoma mala i da smo prodali NIS Rusima za manje novca nego što je, ne znam, onaj biznismen Živanić platio robne kuće Beograd, odnosno jednu zgradu u centru Beograda. Nadali smo se tada tom južnom toku. Ali nadali smo se, nije to sad samo, tu je opet i globalna politika i sve što se dešava i danas u Ukrajini i u Rusiji i ceo taj odnos NATO-a i Rusije. I mi smo nekako tu, često zameraju predsjedniku Srbije da sedi kao na dve ili tri stolice, ne on sedi na jednoj stolici, sedi na srpskoj stolici, gleda šta su srpski interesi. I da nema tako dobre odnose sa Kinom ili sa Rusijom, ne bi imali ni tako dobre odnose sa Evropskom unijom. Onda mi smo bili njihovi, da kažem, računali bi na nas kao neku svoju malu koloniju, zavisimo isključivo od njih i mogu da rade s nama šta hoće. Ovako kad vidi, kad dođe kineski predsjednik, kad dođe predsjednik Turske, kad dođe predsjednik Izraela u Beograd, kad imamo odnose sa Rusijom, nismo uveli jedini sankcije Rusiji, a jasno smo osudili agresiju Rusije na suverenu državu kao što je Ukrajina i na okupaciju dela njene teritorije, privremenu okupaciju. Znači, Srbija vodi svoju suverenu, nezavisnu, spoljnu politiku i vodi suverenu ekonomsku politiku, sarađuje sa svima. Gledamo odakle možemo da dovučemo najviše novca da bi jačali našu zemlju, jer samo jaka ekonomska Srbija može biti jaka i politički, a onda može ostvariti i svoje političke interese u regionu. Tako smetamo pre svega onima, da kažemo, oko nas koji se toga plaše, nemaju razloga da se plaše, ali mi se plaše jake Srbije, voleli bi da je Srbija slaba, a opet i onima koji bi želeli da Srbiju pretvore u svoju koloniju, bez obzira odakle dolaze sa istoka ili sa zapada. Mi smo svoji na svome, sa svima sarađujemo, sa svima, da kažem, prijateljski i na prijateljskim i na partnerskim osnovama. I evo, to je pokazao juče samit u Berlinu, Berlinski proces, gde smo čuli poruke i ne samo od premijera Vučevića, nego od Olafa Šolca, da Evropska unija nije kompletna bez Srbije i neće biti. Srbija mora da ostane na tom evropskom putu i da njeno mesto jeste u Evropi. E sad,
kad će to da se desi, kako će. Ja mislim da smo mi pre mnogih zemalja koje su sad članice Evropske unije ispunili neke, da kažem, kriterije. I vratit ću vas ja još na to, ali hoću da pomenem nešto zanimljivo što ste i vi pomenuli. Dakle, Srbija se okreće na različite strane upravo zato što je to u geopolitičkom smislu najpametnija moguća stvar koja može da se uradi. Pomenuli ste Kinu, dakle, mi se okrećemo i ka Evropi i ka Kini. Vučić na čelično prijateljstvo sa Kinom, izuzetno smo ponosni. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio juče da ima odličan sastanak sa članicom Centralnog komiteta Komunističke partije Kine i direktorkom Kancelarije Državne komisije za reformu javnog sektora. O tome piše i dnevni list danas, čelično prijateljstvo dve stranke i zemlje, novosadski gradonačelnik u Kini, kineski komunisti u Novom Sadu. Dakle, Kina je jedna od najvećih svetskih sila i mnogi prognoziraju koji prate međunarodnu politiku i međunarodnu ekonomiju da je to možda, da je to u budućnosti najverovatnije najveća svetska sila s obzirom na njen razvoj i na njen pravac. Dakle, ovo je još jedna strana potpuno drugačija kultura, potpuno drugačija kultura poslovanja, politike, svega, ali gradimo negde i taj put, odnosno održavamo odnose. Zato je veoma važno da mi imamo tako dobre odnose. Pa onda dobijemo i kineskog predsednika. Da, ne samo od našeg predsednika, ajde da kažem, može naš predsednik da to kaže, pa mu neku zemlji, zavisno od toga kakva su politička opredeljenja, može da mu veruje ili da mu ne veruje, da ga kritikuje ili da ga hvali, ali mi to čujemo iz usta kineskog predsednika koji dođe u Beograd i koji potencira čelično prijateljstvo dve zemlje. Jasno su, setimo se nedavno glasanja kad je u pitanju bila rezolucija o Srebrnici, kako je nastupila Kina, setimo se nekih drugih stvari. Znači, mi sa Kinom imamo zaista strateško partnerstvo na političkom planu, ali i na ekonomskom planu. I Kina osvaja, rekli ste, postaće vodeća svetska sila sasvim sigurno i zato se mnogi na zapadu pokušavaju da spreče taj kineski uticaj. Ja mislim da ćemo mi dobiti, a ima veze jedno s drugim, mnogo više evropskih investicija u Srbiju samo da bi na neki način zaustavili kineske ili smanjili priliv kineskih investicija. Znate, onda se plaća da je Srbija skroz kineski igrač na Balkanu i već nam to neki zameraju, a nismo. Mi samo koristimo, gledamo gde su naši interese. I zato je dobro, politički potpuno legitimno. Što je potpuno legitimno i poželjno. I ja kažem, mi trenutno nije lako voditi takvu politiku, nije lako to raditi i zato ste na udaru različitih i zato je predsjednik Republike na... Mislim da, recimo, pomenuli ste sad tekst u Danasu i u Politici. Sasvim sam siguran, nisam jutro stigao da pročitam ni jedan ni drugi tekst, ali sam siguran da su potpuno različito intonirani i da dok politika, da kažem, ističe možda verovatno neke benefite tog prijateljstva... Pa uglavnom je faktografski, samo da vam kažem. Faktografski, onda je dobro. Ali kad vi zamerate nekom da ne možemo mi sad da gledamo današnju komunističku partiju Kine kao komunizam 40-ih, 50-ih godina, nikako. A Kina sa takvom politikom, evo, postala i sami kažete, postaje svetski igrač broj jedan, ne samo ekonomski, a razvijajte kako svoju ekonomiju, nego i politički i vojno. I zato su, pre neki dan je bila vest, sad skačem s teme na temu, ali ono što je prošlo malo nezapaženo u našim medijima, prvi put je kineska vojska patrolirala u Severnom okeanu zajedno sa Rusima. I to je mnogo zabrinulo i NATO i neke, a opet nije patrolirala zbog navodno vojnog prisustva, nego da bi ti vojnim prisustvom osigurali transport trgovačkim brodovima kineskim koji idu na zapad. Znači, opet se otvara taj jedan novi put, kako oni ga zovu pojas i put, odnosno put kineske robe na zapad. I ne samo robe. Kina malo je neprimećeno, ali neke vodeće evropske kompanije su preuzeli kineski investitori. Setimo se kad je Volvo postao kineski, što je bilo nezamislivo. I niko ne zamera to Šveđanima, ali kad Kinezi dođu u Bor, onda je to zamerka Srbiji da je ne znam šta da smo mi uradili. Hoću da vas vratim malo na ove poruke sa samita Berlinski proces. Dakle, juče je završen samit i obeležena je 10. godišnjica postojanja tog procesa i negde osnovna poruka je i sa tog samita i sa onog samita koji smo imali u Crnoj Gori, u Tivtu, Brdo Brioni, da zapravo da je budućnost Evropske unije takva da mora da ima Zapadni Balkan u svom sastavu. Mi ćemo danas time detaljno da se bavimo u temi jutra, porukama iz Berlina. A šta mislite o tome? Malo pre ste na početku rekli kako ljudi imaju pogrešnu percepciju o tome odakle dolaze najviše strane investicije. Dakle, tu govorimo o čistoj ekonomiji, ali imaju prilično pogrešnu percepciju o tome odakle najviše dolaze bespovratna sredstva, dakle pomoć
Srbiji. I tu opet bude Evropska unija na prvo mesto. Evropska unija, evo sad, juče se pominje ta cifra i pominje se odavno, ali juče paket od 6 milijardi evra pomoć. To je nešto što će i tekako da preporodi ceo Zapadni Balkan. Jeste, i ta sredstva bi do kraja godine trebalo da budu isplaćene. Ili, da kažem, zemlje bivše nastale nakon raspada bivše Jugoslavije, uglavnom ako ne računamo Albaniju, ja mislim da osim Albanije, sve su druge zemlje koje su, ili teritorije koje su nakon raspada bivše Jugoslavije. I sad mi dobijemo taj novac, nekoga usmerava, ovako onako mogli bi o tome da pričamo, ali jeste zaista, i zato su dobre te poruke koje čujemo, da nema stabilnosti Evropske unije i nema je bez, neću da govorim o Zapadnom Balkanu, bez Srbije u Evropskoj uniji i obrnuto, Srbiji jedini i najveći interes je da postane deo tog zajedničkog evropskog tržišta i mora da bude. E sad, ono, apropo 10 godina, šta je meni malo, recimo, jedna od poruka koje smo čuli, to je to CEFTA, slobodno tržište i ostalo, kao rešen je problem sa Prištinom, a to je problem, zahvaljuju se čak Prištini što je rešila problem, pardon, problem koji je ona napravila. Znate, vi blokirate srpsku robu, onda odlučite u nekom trenutku, ajde malo ćemo kao da popustimo, jer nisu popustili definitivno i dalje su. I premijer je juče ukazao na marginama sastanka da postoje i dalje gužve na administrativnim prelazima, da se sprečava dolazak srpske. To je zato što samo jedan administrativni srpske, prelaz jeste, zapravo... A drugi kao još ne mogu jer nema nekih skenera ili šta već. Znači, vi napravite problem, onda ga kao malo rešite i dobijete pohvalu da ste nešto rešili. Yeah. Srbija nikad nije pravila takve probleme ni sa jednom zemljom, ni iz regiona, ni bilo gde iz sveta. Pre nego što je prelaz Merdare i zvanično otvoren za robu koja iz Srbije, centralne Srbije, odlazi na Kosovo i Metohiju, sećam se, bio je jedan naslov u dnevnim novinama kao trik Prištine, otprilike. I u tom kontekstu, bilo mi smo juče imali uključenje sa Merdara i naša reporterka Anđelka Ćupi razgovarala sa kamionđijama koji su tamo čekali po nekoliko sati, neki po dan i po, da uvezu robu na Kosovo i Metohiju. I ljudi uglavnom kažu, ovo smo uradili sad i nikad više, da smo znali da ćemo ovoliko da čekamo, ne bismo ni kretali. Mi smo čuli juče i od kancelara Olafa Šolca da on očekuje da se taj proces normalizacije odnosa Beograda i Prištine dobije neki novi zamah. Očekujete li da bi to moglo da se desi? To je, pored ove poruke da Evropska unija želi ceo Zapadni Balkan, takođe bila jaka poruka i negde u kontekstu bit će mnogo stvari koje moraju prethodno da budu završene pre nego što se stvarno i desi to da Balkan uđe u Evropsku uniju. A ja iskreno ne verujem da može da se bilo šta tu, da kažem, da idemo napred dok je aktuelna vlast u Prištini. Čini mi se da rade sve upravo da spreče bilo kakvu normalizaciju odnosa i da nekako postave gvozdenu zavesu između Srba i Albanaca, ne samo između Srbije i Albanaca koji žive na Kosovu, nego bukvalno između Srba i Albanaca. I kad smo, samo bih se vratio na ovu robu, nije to samo pitanje kamionđija, nego i ljudi koji žive dole. Ja sam letos bio na jednoj, organizovao sam jednu konferenciju gdje su bili povezani novinari srpski koji žive, da kažem, u Beogradu i ovdje u užoj Srbiji sa našim sunarodnicima koji žive u regionu i u dijaspori srpskim novinarima i bili su novinari sa Kosova. I sad, mimo tih političkih tema i svega, tako smo se upravo toga. Priča mi kolega iz Severne Mitrovice, kao poželi smo da popijemo, ne znam, sad da ne reklamiram koju, ali određenu vodu iz Srbije. Ili da kupimo neki keks ili da kupimo, ne znam, ulje. Znači, sve što možemo da kupimo dolazi iz Slovenije ili iz Albanije ili, ne znam, Severne Makedonije, nekih koja i nema nešto mnogo robe, ali sve ono što su kupovali i Srbi i Albanci, bukvalno su željni te robe, ne može da se kupi ne samo u Prištini ili u, ne znam, nekom drugom gradu sa većinskim albanskim stanovništvom, nego ga nema više na severu Kosova. I ti ljudi su prinuđeni da, ne znam, kupuju neku robu koju ne bi želeli ili jednostavno mnogo je lošijeg. Ne ulazimo uopšte poreklo, ali ulazimo u kvalitet. Znatno lošije kvaliteta od robe iz Srbije na koju su decenijama i generacijama navikli. Ali, kažem, da li će se to sad promeniti? Evo i sami ste pročitali utiske kamionđija koji kažu sad je nikad više. Mislim da je ovo sve sad urađeno samo... Da, ljudi kažu da smo znali da će ovako biti. Mislim da je sve, napravljena jedna onako malo šminka pred berlinski proces da se pokaže kako sve, da kažem, funkcioniše, da ne bi propao
nečiji samit koji je pripremljen, da se obeleži 10. godišnjica, a u stvari da će posle ovoga Kurti opet nastaviti po svome i da... E sad se malo da postavimo pitanje motiva takvog ponašanja političkog, s obzirom na to da je, dakle to su činjenice, takvim ponašanjem, odnosno tom prethodnom zabranom uvoza srpske robe na Kosovo i Metohiju, na gubitku su bili i Albanci na Kosovu, i Srbi na Kosovu, dakle svi građani tamo, a na gubitku su bile i vlasti u Prištini, i vlasti u Beogradu, i obe privredne komore bi rekle da su na gubitku. Koji je motiv za takvo ponašanje? Ako niko ne dobija, šta se dobija? Pa motiv nije racionalan svakako, ili je potpuno, nije to jedini potez aktualne vlasti u Prištini koja pokazuje da je uopšte... A imate i zabranu dinara, jeste, dakle različit. Da uopšte ne brine za stanovništvo koje žive na toj teritoriji, bez obzira kojoj nacionalnosti pripada. Sami ste pomenuli da mnogo toga nedostaje i Albancima, i Albanci sa Kosova. Sasvim sigurno i ta roba i neke druge stvari, i uopšte slobodno kretanje i zapošljavanje i van i lečenje. Mnogi dolaze i danas na lečenje i u državne i u privatne klinike u Beogradu ili u nekim drugim gradovima Srbije. Znači, ajde da otvorimo da mogu ljudi normalno da žive na stranu, ta politika i sve. A upravo to pitanje normalnog života i funkcionisanja. A upravo vraćam se na što sam opre rekao. Kurti postavlja tu gvozdenu zavesu. Znači, nema razdvaja potpuno Srbe i Albance kao da ne žive zajedno na istoj teritoriji, nego kao da smo, ne znam, mi ovde, a oni negde na Papui Novoj Gvineji ili obrnuto. Znači, da se potpuno razdvaja, da nema apsolutno nikakvog dodira, osim onih kako bih vam rekao, podobnih Srba koji ima 5-6 u svojim institucijama i to je to i koji i kad igra Srbija protiv nekoga navijaju za tog nekog drugog, što me šokiralo pre neki dan kad sam gledao, recimo. Dobro, da li bi to moglo da se promeni nešto kada bi, osim ovih poruka koje dolaze evo sada i iz Berlina, dakle, da se insistira na toj normalizaciji odnosa, mislim, ta sintagma, ja verujem da se smučila već svima, normalizacija odnosa Beograda i Prištine. Neko je pomenuo baš tu dok je sedao gde i vi, nema tu ništa normalno u ovom trenutku u tim odnosima. Iako u jednom običnom članku može da se primeti da dakle je život nekome srpske nacionalnosti na Kosovu i Metohiji prilično težak, a neki bi rekli i nemoguć. Kako je moguće da u Evropskoj uniji i pokroviteljima tog dijaloga Beograda i Prištine nije jasno u čemu je problem i zapravo problem koji bi morao da bude otklonjen da bi došlo do bilo kakve normalizacije. Negde tu u medijima, inače, o toj situaciji govori i o tihom etničkom čišćenju zapravo na Kosovu. Sve ste rekli u svom pitanju. Znači, Srbi na Kosovu danas, pa i na severu Kosova pogotovo, žive... A pitam vas šta mogu da urade međunarodno zajedno? Žive kao u nekoj Netflixovoj seriji preživljavanja, onako da... Koliko će tu da opstanu, samo od njih zavisi i da li će da opstanu ili će da se pokupe i da se sele, jer bukvalno su dovedeni u situaciju nemogućih uslova za život. Da li je moguće da se to promeni? Naravno da je moguće. Pomenuli ste Evropsku uniju, da li oni to vide? Naravno da vide. Sad je tu stvar nečega što se nekad zvalo, ja sam mnogo godina u ovom poslu, pa pamtim, politička volja, mada se još koristila, nekad se to mnogo više koristilo. Da li imate političke volje? A vi imate svu moć u svojim rukama. Imate i šargarepu i štap. Imate, i možete da nagradite vlast u Prištini, možete vidite kako da kaznite. Mi nismo videli zaista ni jednom da je upotrebljen taj mehanizam kažnjavanja. Bila je neka priča o nekim sitnim sankcijama koje niko ne zna ni šta su podrazumevale i kako su delovali, da li su i kako delovale na vlast u Prištini. Ako nešto deluje na narod zbog slobode opet kretanja sa dokumentima koji se dole izdaju. Tako da ne vidim jasnu opredeljenost da se natera ta strana koja ne poštuje ni jedan dogovor, ni jedan sporazum od briselskog sporazuma na ovamo, to je prištinska strana, da nešto počne da poštuje. Znači, smatrate da nije reč o tome da ne postoje mehanizmi, odnosno da ne postoji volja? Mehanizmi, vidite kako postoje, možete ih upotrebiti ako želite. I sad je tu problem opet sa Briselom, odnosno sa Evropskom unijom, da se ne zna tu, to je kao bivša Jugoslavija pred raspad, iako deluje kompaktno, da se ne zna ko tu pije, ko plaća, ko ima autoritet, s kim pregovarate. Kad je u pitanju, recimo, Sjedinjene Države, tu je jasno, bez obzira koja je administracija i ko je predsjednik, jasno je ko zastupa stav na Kosovu i zato SAD ima mnogo jače mehanizme da nešto, ako želi, sprovede na Kosovu i Metohiji. S druge strane, iz Evrope, pa i juče smo mogli da čujemo potpuno različite, recimo, priče od mađarskog premijera ili od nekih drugih, kad je u pitanju i Srbija i Kosovo i sve. Tako da,
To je jedna, da kažem, i njihova unutrašnja stvar, ali opet da, postoji dobra volja. Pre se plašim da Albin Kurti samo sprovodi neku agendu koju mu je neko van Srbije zacrtao i rekao ti radi to, mi ćemo ponekad malo kao da te kritikujemo, ali ti to radi i ostvari svoje ciljeve, odnosno zaokruži Veliku Albaniju, jer on isključivo pravi projekat Velike Albanije. Nije mu u cilj ni Evropska unija, ni bilo šta, nego Velika Albanija. Pomenuli ste malo pre, mislila sam u nekom potpuno drugom pravcu da ide sve ovo, ali bih voljela da čujem vaše mišljenje i na tu temu. Pomenuli ste malo pre o tome da kakav utica može Amerika da ima na taj sam dijalog i na odnose Beograda i Prištine. Evo, predstoje nam američki izbori. Evo, ja sam rekla na otvaranju emisije u 37 država je već krenulo sa onim prevremeno glasanje je već krenulo. U narednih 5 dana glasaće se prevremeno još u 3 od ukupno 7 ovih najvažnijih država koje su bitne za rezultat. Imamo li mi prevelika očekivanja od rezultata američkih izbora kada je reč o rešavanju našeg ovde najvećeg problema, a to je kosovski problem? Pa ovdje kod nas postoji isto to neko iracionalno... Rekli ste malo pre, uvek se zna ko je taj ko je zadužen. Postoji kod nas to neko isto iracionalno navijanje, pa ne znam, bit će nam bolje ako dođe Trump ili bit će bolje ako dođe ovaj. Ili... Mi nemamo mi od toga ništa. Bio je Trump predsjednik. Znači, američka politika je američka politika i ona sprovodi američke interese. Kakvi su njihovi interesi, oni će ih tako da sprovode. E sad, zašto zavise, a zavisi i tekako i od tih američkih izbora? Bitno je da se oni okončaju, da se zna ko vlada da prođe ta predizborna kampanja u Sjedinjenim državama i onda da onaj ko bude zadužen za naš region da se maksimalno posveti tome, pa da vidimo šta će da uradi. Ali opet, kažem, mnogo je jasnije i mnogo, kad SAD donesu neku odluku, oni će i tekako sprovesti ako imaju takvu odluku, potrebit će sve mehanizme. A u Briselu mislim da postoji mnogo različitih, ajde da se izrazim narodski, mnogo babica i onda su deca ovako kako jesu. Evo, samo da vam kažem još i naslove na ovu temu. Nova strategija za osvajanje glasova, piše danas američka potpredsjednica i kandidatkinja demokrata na predstojećim predsjedničkim izborima Kamala Harris predstavila plan za osnaživanje afroamerikanaca. Angažovati vojsku ako bude potrebno, poručio republikanski kandidat Donald Trump, kaže da očekuje haos na dan izbora, a danas te izbore, odnosno predizbornu kampanju, naziva mrtva trka za Belu kuću. Pa jeste, mislim, evo, slažem se s tim, mrtva trka, pošto prema svim nekim anketama, onom što sam gledao, veoma je tesno da je Biden ostao kandidat. Mislim da ne bi bilo ništa sporno, da bi se znalo ko će da dobije izbore. Sad vidjet ćemo kako će se završiti, da li će odlučiti samo volja američkih građana ili različiti pritisci i sve, ali opet kažem, neka, njihovi izbori su njihova unutrašnja stvar. Mi možemo da posmatramo, da gledamo i da se nadamo da se to sve okonča u miru, da ne bude tih scena kakve ste sad pročitali, najavili, da haos u Americi, jer opet to nije dobro po ceo svet. Sve se to širi. Kao što se kriza na Bliskom istoku odrazi na cenu goriva ovde, onda kad skoči cena goriva, onda skaču sve cene ili nešto drugo. Ajde da se sve završi mirno u Americi i da se Amerika posveti, da imamo tamo sagovornike kod kojih se mi možemo boriti za naše interese, ne samo na Kosovu, nego uopšte interese Srbije u regionu. Duško, mnogo vam hvala na ovom razgovoru. Hvala vama. Duško Vukajlović, urednik portala K1 televizije, bio je naš gost.